Ono što je sveukupno utisak svih u fudbalu u Srbiji da je Radnički zaslužio da bude prvoligaš. Svakako, odigrali smo prošle godine napadački fudbal kolektivno, jako dobro smo delovali. Vratili smo se potpuno zasluženo u prvoligaško društvo i stvarno mislim da ćemo za mnoge stvari da se pitamo u novoj sezoni. Upravo to je moje poslednje pitanje, s obzirom da te čeka trening. Nećemo biti, ja sam rekao, Radnički se vratio kući. Ja se nadam da nećemo samo jedne godine biti u prvoj ligi. Pa to sigurno, ova ekipa je već duže vremena na okupu, sigurno većina nas igramo 4 godine zajedno. Jako se dobro poznajemo, ekipa je uigrana, tako da svi se nadamo dobrim rezultatima i samom vrhu tabele.